ste sada drugovi, ona mi srce boli. Gde ste se izgubili, druga napustili, zaboravili. Šta bi da umirem, s kime da popijem, dok se tuga bije tvoj, svako živi život svoj, svako živi život svoj. Svi me poznaju, kad im nešto treba, kad krene po zlu, nigde nikog nema. Svi me poznaju, kad im nešto treba, kad krene po zlu, nigde nikog nema. Niko da se pojavi, da me od nje pozdravi. Malo nade dajte mi, da će mi se vratiti. Hej, drugovi, Šta, ljubavi? Gde se pokvarilo? Pa da, popravljaju put, ljubavi. Pa zato se put pokvario, ima rupa. Ajmo, pevamo. Kad im nešto treba, kad krene po zlu, nigde nikog nema. Svi me poznaju, kad im nešto treba, kad krene po zlu, nigde nikog nema. A šta bila tu rupa? Rupa, pa napravila se neka rupa, ne znam. Velika. Pa ne znam kolika je, nisam video. Zato što su svi majstoli došli. Svi, jel? Da. Aha, I ovako legnu na stomak i vidi. da, dobro. Pojačan. Znaju kad im nešto treba, kad krene po zlu. Pa se nisam i ti, ljubavi, pevaj, molim. Svi me poznaju. Šta si rekao? Pa Vasilica nije pevala. Kad krenem po zlu, nigde nikog nema. Bravo, sreće. Veseliki? Jesi dobro, ljubavi? Evo jedan siće. Bravo, ljubavi, lepo ti je srce, bravo. Ćao.